Ja sam samo htio da zamolim kolegu Milačića da u svojim nadahnutim govorima se drži podalje od Demokratskog fronta i da on ne proziva i ne poziva on Demokratski front kad će, hoće li i šta će da radi s protestima i koga će da brani. Zato što je Demokratski front iznio borbu za priliku da pobijedimo i vi ste u mnogim od tih akcija učestvovali, mada rekao bih u nekim rado, u nekim nerado. Znači, zbog toga ću, iako znam da ćete se vi sad nasmijati, jer ovaj dio svoje biografije ne možete da izbrišete, a biste rado, jednom prilikom, kad smo, a znate da smo vam često davali priliku da govorite na našim skupovima, da smo vas afirmisali kao mladog političara koji je bio hrabar, koji je bio voljan da rizikuje, da se žrtvuje, davali smo vam priliku, kažem, ali bilo je tu i određenog egzibicionizma koji je za vas se dosta lako vezuje, to znaju svi ljudi koji vas dobro poznaju. Po Podgoricu se policajci su zaključavali marice kad vi prolazite da ne biste uskočili. Prema tome, nemojte vi koji imate takav pristup protestima, koji imate nepotpuno iste namjere kao Demokratski front. Imate, vama je prvo lična promocija na umu, a nama nije. Mi ozbiljno pristupamo i organizaciji protesta i donosimo ozbiljne odluke o hoćemo li na proteste ili nećemo na proteste. Mi ne izlazimo na proteste da bismo branili nečije fotelje, a posebno članova porodice, nego kad donesemo mi odluku, sva će Crna Gora za to znati,